Danas imamo novi gost, Gori Balkan TV. Vi ćete saznati upravo sad ko je naš gost. Taki, dobroveče. Dobroveče, želim. Pozdrav za tebi i za sve vaše gledalce. Kako ste? Pa, posle burno provedene noći, super. Juče je bila svadba. Kako je bila svadba? To treba doživjeti. Moja ćerka je juče bila prava princeza. Prelepo, oduševio sam se kako to se ispalo, pravi spektakl. A da li ste vi ponosni kao otac da vaša čaka se udala? Pa, svaki roditelj želi u životu da mu se ćerka pojavi u belom na vratima, tako i moj san se ispunio. Nema veze, to je što za drugarska svadba, ali ipak sam si ja to doživio nekako drugačije. Jeste, a da ne pitamo odmah za zeta, da li vam odgovara Bilal kao zet? Pa znate šta, on je mlad momak, 20 godina, još neiživljen, pravi neke katastrofalne greške, ipak on mlad u svemu tom i u zadruzi što se tiče. Da. Hoće da se nameti na neki način, a mislim da radi neke mnogo pogrešne stvari. Ali a, dobro. Kao šta pogrešno on radi? Pogrešno, ti si bio učesnik tako da znaš, zanela ga svetla velikog grada, ali dobro, može se popraviti. Da li je to zato što je mlad ili da li je to zato što je prvi put tamo u zadruzi? Pa i što je prvi put, ali ne bih toliko o njemu, ali pokazuje malo i prljavi karakter, da. Da. Pokušao je na neku foru da udari Maju, pa vidimo posle kada je bio neki nemili događaj, slučajno ga je Maja zakačila noktom, on je se mazao po vratima da krv kao da bi je diskvalifikovao. Da. Znači, produkcija to sve vidi, tu su 1001 kamera, to kod njih ne može da pređe, to je ozbiljna kompanija. Prema tome, nije mi se baš vidio taj potez. Maja ga je drži na distanci, jer isto kad je ulazio, on je ulazio sa namerom, prvo udario na Kristijana Golubovića, da. Pa posle na Dejana Dragovića i njega je nešto spominjao, tako da znam za koga treba da se zakači. Da li vi mislite da Maja ova sezona će moći izdržati do kraja? Pa ja mislim da treba da izdrži. Ipak je ona 5 godina u svemu ovom, da je ona iskusan već, što bi se rekao, reality igrač, ali ja se nadam sve najlepše, da će biti sve kako treba. Da li ste zadovoljni na njene učešće u zadruzi sada? Da li ste ispunjeni? Da li vam odgovara kako ona se ponaša tako sve? Pa znate šta, to je reality. Bio si tamo, to je zatvoreni prostor, ja nikad nisam osetio. Tu je neka druga hemija između ljudi, druga su okolnosti, tako da ona je, to je što je, ja ne mogu je pomoći. Ona zna najbolje kako igra, ona trenutno drži tamo reality. Da, mnogi kažu da Maja ne folira se, ona je baš iskrena na sve što radi tamo, to je iz srca, nije ona kao reality igrač, nego ona doživljava to zaista ono što radi unutra, bi radile napolju. Da li vi smatrate da je tako isto? Da, Maja je srčana, ono šta kaže ovde, to ću vam reći i tamo. Šta doživi napolju, znamo da je ona imala isto i brodolome napolju. Tako se dešava isto unutra. To je ona. Ja niti mogu da je promenim u 25 godina, niti bilo šta. Ipak je ona odrasla samo sa jednim roditeljem i Maja ima muški mozak. Maja razmišlja kao muškarac. Zato u jednom prilikom, kad smo sedeli sa Zvezdanom Slavnićem, sa Slavnićem, kako se zove, zadruži? Ko? Slavnić u zadruzi, Zvezdan, sa da. Zvezdanom Slavnićem, on je rekao, Maja, ti imaš muški mozak. Ja sam bio tamo gde sam bio, kaže, svi ti ljudi obožavaju i gledaju, kaže, Maja je naš, kaže, idol. Da, vi kao otac, kako biste vas pitali, da li ste imali vremena da sedite sa njom, da popričate kada ona je bila mlada? Pa, znate šta, od 15 meseci sam ja sam sa njom i sve. Recimo, Maja je maštala o ovoj svadbi od svoje 10. godine. Krenemo kod nekih naših rođaka na svadbu i ona meni u kolima, dok ne stignemo. Ja ću taki ovakvu venčanicu, pa ću ovakve cipelice, pa hoću mladoženje ovako, pa mi pokazuje one barvike, Kenny i ova barvika. I to je njen život. Ona je juče doživjela to što je maštala godinama od malena. Da, znači da Maja juče je bila zadovoljna sama sa sobom. Da, da, juče je bila i prelepa i produkcija omogućila najlepšu venčanicu koja postoji uz pregrš onih poklona i ukrasa, tamo sve što je bilo i hrane i pića i prelepa muzika je došla i veliki i pevači su tu učestvovali u svemu tome, tako da sam super zadovoljan. Da, Maja inače ona je prelepa devojka, a juče ja isto mogu da vam kažem da ona baš sjala, ona baš pokazala da je prava ono dama da se uda i tako dalje, tako dalje. A recite mi, da li ćete vi prihvatiti Bilal kod vas u kući?
A znate šta, to je Majin izbor, ja neću da je se mešam, ako njoj valja meni će biti do... Ali bez onako ružnih reči kao što je ono on njoj izgovorio, ali aj to da zanemarimo, bilo pa prošlo, ako se dečko promeni, nema se... Ja mislim da mladi momak, a vidim da mnogo voli alkohol, sad je sve njima, toliko devojak tamo, oni kažu, gde piva, gde piva, a pusti pivo, gledaj, bre Maju tu pored sebe lepotice. Da, a na svadbi, a da li ste se osjećali prijatno? Da li vam je bilo sve okej okay ili ipak... Na svadbi? Da, ma, juče. To je bilo nešto prelepo i oni naši srpski običaj i sve to ispunjeno, sve odrađeno kako treba. I Miki, i Miljan, i Zorica Marković, sve. I muzika, ma sve je bilo po jusu, što bi se rekao. Da li napolju ljudi su vas zvali da vam čestitaju za svadbu? Prvi ti nisi mogao da me dobiješ 2 sata. Evo da ti pokažem. Pa preko 300 poziva sam imao, što od novinara, što od prijatelja, što ljudi iz širom sveta su me zvali. I imam poziva koliko hoći i propuštenih i poruka i svega na Instagramu. A šta kaže ti ljudi, novinare, šta kažu? Pa pitaju me kako se osjećam, da li sam sretan, da li će Maja da napravi neki problem na svadbi, da li će izbije kao neka tuča ili nešto. Ali vidimo da je to prošlo sve u najboljem redu. Hvala Bogu, i produkcija se potrudila oko toga da to sve bude kako treba. Jeste, Maja juče baš pokazala druga lica, što nije. Tačno ona se ponašala kako treba i svi nisu očekivali, to jeste, ljudi su očekivali haos na kraju, ali ona je bila samo srećna i zadovoljna. I sad kažemo, ukoliko Maja ostane trudna, kako vi ćete reagovati kao otac? Maja možda da ostane trudna, s kim ona to želi. Ja imam njeno unuče, to drugi me ne zanimaju. Naravno da bi ja voleo svako dete da ima 2 roditelja, ali znaš kako je moja situacija, ja sam Maja od njegova samo od 15 meseci i ostavi to posledice na dete kada je s jednim roditeljem. Jeste, to da. Se da to uvek hvali druga strana, ali ne, ja bih prihvatio uvek da i čuvao bi to dete. Da, vi ste spremni da budete deda? Pa da, imam i toliko godina da bi mogao da budem i deka. A da li je bila li pravi taj momak koji može da napravi Maju dete, pa vi da budete deda? Pa ja mislim, Maja, da bi trebala voditi računa s kim da ima dete, da ne bude posle, evo ti dete taki, a ja idem vamo i tamo. Ne, ne. Ja mislim, ako su oni ozbiljni, pa nek imaju dete. Ja sam tu samo da pomognem. Da, izgleda da vi niste baš ono zadovoljni na, kako se zove, na zetu, tako. On je premlad, on ima 22 godine, on još nije ni iživljen, on nije još prošao mnoge stvari. Tako da ne bi ja o njemu mnogo ni da ga kudim, ni da ga hvala. Čekamo 7. jul, pa onda ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Znači da vi jedva čekate da se završi zadrugu, pa da vi razgovarate sa čerkom van te kamera i tako dalje. Ne, nemam ja šta s njom, da njen izbor je njen izbor. Ja sam samo tu da aminujem. To šta Maja odluči, to je tako, to je zapovest. Jeste. A šta vi ste doneli čerku kao poklon za svadbu? Pa vidite vi da sam ja kupio 2 prelepe gurme kad sam slao poklone i kad ispio o taj nemili događaj posle devojačke večeri, kad je on izvređao toliko Maju i došao i do fizičkog kontakta, malo, ali to je ljubavna tuča. Tako da sam ja otišao i vratio sam gurme. A hteo sam da im obradim, da im, iako ne budu zajedno, da imaju uspomenu od mene za dugi niz godina. A od koga su dobili gurme? Od produkcije? Ne, ne, to su gurme, lično sam ja uzeo od Nebojše Bojevića gurme. E, jeste da nastavimo taki... Kako je bilo to da vi ste bili samohrani otac? Kako je bilo to da odgajate dete od 15 meseci? Da li je to bilo teško? Da li ste tražili pomoć od nekoga ili od neke žene? Pa da, ja sam bio u braku 6 godina sa mojom bivšom ženom. Imali smo i mi pre toga jednu bebu što je nestala, dobro, ne bit ćemo sad o tome, pišemo o drugim stvarima. Da. Da. Meni je bila mama živa do Majine 12. godine. I ta žena se odjednom razbolila i napustila nas. I onda smo ostali Maja i ja sam. I njena mama je dolazila s vremena na vreme, pa je nije bilo, pa je nema godinu dana, pa dolazi 5 dana za redom. Tako da je žena menjala, pa je nije zadnji put bilo 5 godina pred reality. I onda je Maja maštala zadnjih 5 godina. Kaže, takvi što ja u Knez Mihajlovoj i sretnim mamu. Au. Kaže, ja ne znam da li bi pobegla, da li bi plakala, ne znam kako bi se ponašala, ipak je ona tada imala 16 godina, da je u pubertetu i sve to.
Ali, evo, sve to prošlo i vidimo gde je Maja, da je Maja sad, što bi se reklo, reality zvezda i koja puni novine, koja je non stop ekranizovana 24 sata, tako da je ostvario se to njen život i sam, šta je volilo da bude. Znači da vi ste menjali pelene i sve vi ste radili? Sve, i obdanište, i škola, i zaljubljivanje, i odobljivanje, i folklor, i hor, i karate, sve što je ona Maja trenirala, ja sam sve to odvozio, dovodio, ali najteže mi je bilo kad je neki praznik i moja bivša gospođa kaže doći ću, ja je sve spremim, a nje nema. I to je 1001 pitanje, kad će, šta će. I ja dve drugarice u kola i onda ajmo, u shopping, kupuj ovo, kupuj ono. A snalazio sam kako sam znao i ono. Da li ona ponekad je plakala za majkom? Kako da, kako da. Kada je bila mala, da traži mamu, pošto uvek dete traži svoje drugo roditelje, ukoliko nije tu. Pa znate šta, da su deca surova. Ja sam promenio tri ogranište dok je Maja bila mala. Pošto sam ja uvek Maju modirao, a deca ne vole tako nešto, ja je dovedem u ogranište, oni diraju, je Maja nema mamu, Maja nema mamu. I ona kaže, ja više neću idem. Ja je posao odvedem u ruku. Mada su me, i u mom kraju svi znaju, pa su me malo i poštedili što se toga tiče. Da li ste imali neke probleme sa školom ili vrtići, nešto tako, pošto mama nije bila tu da potpiše neki papir, kako ste rešili te probleme sve? Ne, ne, starateljstvo je pripalo meni, tako da ja nisam imao problema sa tim. Ja, ma i bila srednji život, pa uvek je bila ona vrca, nema to, ali i danas dan je njeni profesori i ovi svi, sve najlepše o Maji. I kogod me skoji, joj, naša Maja, vidi gde je, vidi šta na Maji će raditi. Maja je dobar čovjek, ona je bila takva i u osnovnoj i u vrtiću, kao što i danas danje. Znači, to je Maja Marinković. A ona izgleda baš da je pametna, ali svakako život, kao što vi kažete, da ona je odlučila na neki način da bude reality zvezda i njoj to lepo ide, mislim. Pa dobro, ali to dugi vremenski, ono je peta sezona kako je u realityu. Mnogo to traje dugo. A kako vi je vidite u budućnosti? Da li vi vidite da ona će, da kažemo, da pravi pravu svadbu, da ostaje u braku, da rađa decu i kako vi je vidite u budućnost? Šta ona priča sa vama tačno? Pa Maja ove godine, ako Bože dalje, da izađe 7. jula, da bude sve kako treba to, da ispoštuju ove ljude koji su je tamo prihvatili i sve, da Maja će dobije jedan dobar kozmetički salon i ona ne se posveti tome, nek nađe nekog gasa, ona Maja ima i stan i kuću, od mene stan i još svašta nešto Maja imamo tamo od nekretnina. Tako Maja ima obezbeđen, nek nađe sebi dobrog momka i neka uživaju u životu. Ja im želim svu sreću i puno deca. Znači da vi ste kao otac spremili sve za nju? Sve, Maja ima sve što, pa vidite vi kako se Maja oblači, vidite koliko je Maja unela stvari u zadrugu, i prošla i preprošla. Sad samo 22 džaka i sad sam ubacio ko zna koliko, i za svadbu i za... Maja ima sve što poželi, od malih nogu. Da, zato što ljudi su pričali da Maja ne radi ništa, kako se oblači toliko skupo, kako pravi rođendane od 10.000 eura, odakle joj pare, da li je to od sponzore ili nešto tako? To je taj sponsor. Svi bi oni voli. Tu njih voli što Maja nema ni sponzora, što Maja nema ni starijeg dečka, što Maja nema nikog. Maja ima mene. Ona meni kaže, pa znate vi kako bi nju gazili tamo, kad bi bilo jedna mrvica izašla tako da nešto ima. Dakle, ali ja sam radio jer meni je otac ostavio veliko imanje i kapitala i sve, da tako mi živimo, da ne kažem skromno, malo više od toga, ali ja ne želim o tome da pričam. Maja ima sve što poželi. A šta, kako vi vidite ovu sezonu? Ko će pobediti? Da li Maja ima mogućnost da pobedi? Znate mi kako se to menja. Ulasti su do aprila. Tako da produkcija ubacuje, izbacuje, tamo ljudi ispadaju. Znate već kako to funkcioniše svakog petka. Pa možda se desi da pobedi. Mada Maju mnogi mrze zbog njenog oblačenja, zbog... Ono šta ti misliš, to ti kaže. I ti možda se češe, voliš ili ne voliš. To je Maja Marinković. Da, to znači da vi smatrate da narod koji gledaju Maja narod ne voli iskrenost. Da, ne voli iskrenost. Oni ne voli neko da bude srećan. Ja to vidim, da se oni upoređuju sa nekim. Vidimo Maja ide u ulicu, pa to staje saobraćaj kad vidimo ispred Deninja, bio si, kad je zaustavila saobraćaj, to je, ono treba doživeti kao najveći fudbaler kad se pojavljuje na sceni, tako vrište oko njega, novinari, svi živi. Da li Maja živi svoj san? Da, to je Majin san trenutno. A da li vi gledate opet u zadrugu 7, mislim, ovo je zadruga 6? Da. Ovo je zadruga 6? Ovo je zadruga 6, da. Da li vi vidite Maju u zadrugu 6?
Pa, znate šta, Maja je tamo već postavila neke svoje konce i Maja... Sedam ili zadruga... Ovo je zadruga šest trenutno. Aha, sljedeća sezona, da li je vidite, ako postoji? Ne znam, ja nisam bio ni za ovo da uđe. Htio sam da se odmori, jer to je kratak vremenski period da bi ušao i zašao. To imaju samo dva meseca. I oni nemoju da se izžive, što bi se tako rekao. Da. Spekulu se da neki novinari su vas namestili neke pozive da kao vi plujete produkciju. Šta imate da pričate u zadruzi tamo, produkcija sve cela? Zadruga 5 sa vođom Veliki Šef je sve najlepše. Oni su stvorili Maju, Maja je njihovo dete. Vidite kako Maja njih ispoštuje u svakom mogućem smislu i ja. To je na velika kompanija. Meni je čast da dođem i da sednem u onaj studio pored Dušice Jakovljević. To gleda 5 miliona ljudi. Maja je 24 sata, već 5 godina tamo. To je san svakoga čoveka. Više nego jedan glumac je Maja na televiziji. Kako prema tome je o televiziji Pink sve najlepše. To je super da ste vi zadovoljni i zahvalni ljudi. Oni su ljudi korektni i više od toga. Da. Recite mi, da li, pošto mi smo gledali neki snimak, da Maja sa Bilalom u krevet, da li vam to boli? Da li gledate te snimke ili ne gledate reality uopšte? Ne. Takve scene, ja kod kuće prebacim kanal ili odem u drugu sedu, prošetam sad dok se takve scene dešavaju. Ipak je to zatvoren prostor, ona je mlada devojka, to su hormoni, to je sve, sve ja to razumem. Ali ne moram ja baš to da ispratim. Da. Malo mi je degutantno to da gledam. Ja izađem napolje ili promenim kanal, gledam nešto drugo pola sata i vratim ponovno. Ipak sam ja otac. Aha, znači da ono što radi dobro, vi gledate ponekad, uključite televizor i gledate šta radi, šta priče, tako da. Ali kad dođu te ljubavne scene, to ne gledam. Sve mogu da gledam. Ja sam pravo, vam kažem, dobio sam i šećer i pritisak zbog onih scena u prethodnim sezonama, kad je udarala glavom u zid, kad je imala ona neke svoje ljubavne brodolome. To nimalo kao roditelju nije lako da gledam. Ali ja sam bespođa, ja ne mogu tamo da dođem. To je zatvoren, to je obezbeđenje, to. Ali produkcija zna šta radi, dokle može to da ide i ne. Jeste. A ko je bio pravi zet za Maju? Janjuš, Car, Čorba, Bilal... Ma to su nebitni, nisu to momci za njom. Oni su neozbiljni uopšte. Maju treba neki smiren momci. Ali vidimo da je bila i sa Markom Markovićem. Da. Da i to ne radi. Dječko je super miran, stalo. Maja voli nešto da gori, da pršti, da... Ona voli haos, ona ne može da bude sa nekim koji je smiren. Ona će da kaže da taj čovek nije ne valja. Kao Marko, na primjer. Marko je bio za nju kao ne muškarac, mogu da kažem. Pa vidjeli smo da je to trajalo 7 dana, ali nije to to. Što kaže, ona ne radi me. Pa kaže, šta te radi? Kaže, ja volim haos, ja volim tenziju. A da li juče ste pričali sa njom? Ne, juče nisam nikakav kontakt sa njom već. Kako je Maja ušla, ja nemam dodira više sa njom. To jedino imamo za novu godinu i kad dobije oni zasluže poziv kod drveta mudrosti tamo više nemamo nikakve... To su spekulacije da neko ima telefon, da neko ima... To je čista glupost. Kako ti tamo imaš 1001 kameru? Pa to bi se sve svi tamo ozvučeni. To nema teoretske šanse niti da uđe nešto unutra, niti telefon, niti ona ima pravo, niti ja mogu da priđem tome. Znači, vi ste bili na svadbi, ali niste sreli Maju, niste pričali ništa? Ne, nisam bio na svadbi, ja sam bio kod Dušice Sinoća Kolj, samo u studiju. Aha. Sam bio na svadbi. A vi ste bili samo u studiju? Samo u studiju, uveče kod Dušice Jakovljević u studiju. Aha. Nisam, kako da uđem, nema. A da li ste imali želju da ulazite, da prisustvujete svadbu od početka, na primjer? Pa kako da, pa to je želja svakoga roditelja, zagrli i poljubi svoje dete. Pa vi ste me zvali kad sam bio kod kuće, znate, da sam se gledao od kuće svadbu. To je san svakoga roditelja, vidi čerku u belom. Da. Za kraj, šta poželite Maju za ovu sezonu i... Šta želite, koje je vaše želje za Maju za ovu sezonu? Pa što bih poželio i drugim svim zadrugarima da ostanu što duže, da što bude manje nemilih događaja unutra, da bude svoja, da ostane do kraja i da bude mi nasmijena i lepa. Hvala vam puno, Taki. Veliki pozdrav za vaše gledalce.